Opštinska izborna komisija u Bogatiću proglasila je izbornu listu za spas Bogatića, koja je kao četvrta predata za lokalne izbore. Na listi koju je svojim potpisima podržalo 324 građana, nalazi se 31 kandidat za odbornike u lokalnom parlamentu. Konstatujem da je izborna lista za spas Bogatića ispunila zahteve i ovim je proglašena pod rednim brojem 4. Ja vam čestitam. Poštovani građani, ja ću vas pozdraviti tako. Neću vam se obraćati sa braćo i sestre, jer to smo mi navikli samo u kampanjama, mi smo braća i sestre, a između dvojih izbora niko se ne sjeti toga. Tako da ću se truditi da se razlikujemo od drugih. Šta možemo da vam obećamo? Obećat ćemo vam da ćemo se boriti da se vrati dostojanstvo svim građanima, pa i nama seljacima, koje u proteklom periodu su nam oduzeli. Druga stvar, borit ćemo se za status seljaka, poljoprivrednika. Mislim da nikad na nižim granama nije bio. Samo se vratiti unazad 13 godina. Na današnji dan, prije 13 godina, cena tovljenika je bila 250 dinara. I sad je ta cena. Šta ste, dragi moji meštani, mogli da kupite pre 13 godina za 25.000, a šta možete danas? I obećavamo vam da nećemo odstupiti od svojih stavova, bez obzira da li bili u vlasti ili bili u opoziciji. Šta bi vas zamolio? Zamolio bi vas, izađite 17. decembra na izbore, razmislite dobro, najgora je mogućnost ako ne izađete. Izađite, ako vam je dobro, podržite vladajući režim, ako nije dobro, podržite opoziciju i mi smo ti koji predstavljamo opoziciju i dobro razmislite, jedino uz vašu pomoć možemo nešto promenuti i uraditi za ovu našu sredinu, a Boga mi u proteklom periodu, sami ste svedoci koliko je se kod nas radilo. Jer od nas se traži da mi budemo srećni što Sokol vozovi voze toliko brzo. Koliko je se naših meštana vozilo tim vozovima? Treba da budemo sretni što će se uraditi pruga prema Crnoj Gori. Koliko će se nas voziti tom prugom? Nas interesuje naša sredina, šta možemo ovdje da uradimo. Ako smatrate da smo mi ti koji ćemo zastupati vaše interese onako kako treba, izađite 17. decembra na izbore i zaokružite na lokalnoj listi broj 4.